Čestitam vam, zaista ovo je bila fenomenalna utakmica, dali ste sve od sebe, možete da budete ponosne, kakvi su vaši utisci, zaista imali ste. Nismo uspjeli u prvom poluvremenu da ispostavimo svoju igru iz prostog razloga, teren je zaista bio težak za igru i jednostavno nismo uspjeli da implementiramo ono što smo trenirali. Međutim, u drugom poluvremenu smo pokazali zaista veliki karakter, kao što je šef rekao, ispustili smo jedno 6-7 zicera, ali ništa još nije gotovo. Čeka nas revanš za 3 dana i mislim da ćemo pružiti još bolju igru i ja se nadam da će nam se to vratiti na najbolji mogući način. Stiče se utisak da vi ovo možete da dobijete, da ste bili daleko bolji tu. Jeste, rezultat nije takav, tako da imamo neke segmente na kojima moramo da poradimo, ali jednostavno, kao što sam rekla, nismo uspjeli da uspostavimo svoju igru, zaista je težak teren bio, ali ostaje žal makar jednim bodom, mislim da smo to zaslužili, ako ne i 3, tako da sigurno da ćemo za 3 dana pokazati svoje pravo lice. Zaista sve ono što smo videli večeras, svi smo ponosni na vas, možete budete ponosne, fenomenalna utakmica, loš teren, kakvi su utisci? Pa, šta vam kažem, malo je tuga, zato što na kraju makar nismo izvukli bod, mislim da smo imali šanse, pogotovo u drugom poluvremenu. U drugom poluvremenu smo ipak izašli malo hrabrije, visoki pressing, imali smo šanse koje nismo iskoristili, ali šta je tu je, mislim, vidimo se za 4 dana u Pazovi na našem terenu koji je, nadam se, mnogo bolji od ovoga, gde ćemo mi moći da igramo našu igru od noge do noge i ja mislim da ćemo mi pokazati da prvo mesto u ovoj grupi pripada nama umjesto njima. Selektore, zaista smo ponosni na ono što ste večeras pružili, ostaje žal, zaista, stiče se utisak, izgubili smo na svoje greške. Pa jeste, da, ali jeste, imali smo 2-3 greške, znali, mislim, prvi gol pogotovo, ali idemo dalje, šta da radimo, nema šta, to su neke greške koje se neće ponavljati. Mene raduje samo to što smo igrali, stvorili smo veliki broj prilika, nažalost nisu ovaj put devojke nagrađene za tu dobru igru, makar sa nerešenim rezultatom, ali stvarno, kao što ste rekli, možemo samo budemo ponosni, jednostavno na sljedećoj utakmici imamo šansu za revanš i naše devojke neće propustiti tu priliku. Što se tiče revanša, videli smo večeras po mnogim segmentima Srbija bila daleko, daleko bolji tim. Jeste, vidjet ćemo ju, isto to ćemo da sprovedemo i naredi utakmici, voleo bi samo, evo vidite koliko se, teško mi je pričam, koliko se ove devojke trude, bore i molim publiku da dođu što veće broju da da podršku, vidite kako je ovdje, to i njima treba da bi napravili nešto. Biće tako, nadamo se, na svim narednim utakmicama budite ponosni i pratimo vas do kraja. Hvala puno što nas pratite i sve najbolje. Idemo pre da ih razmontiramo i da im vratimo za ovu nesluču. Ajde!